Nego sam videla ovo crno, ne znam šta je. Ćao društvo, evo pošto Jelena izrazila interesovanje za reduktor i promenu ulja, danas ćemo proveriti koliko ima ulja u reduktoru i da vidimo na koji način. E vidi ovako, ovde postoji reduktor. To je zapravo sistem zupčanika koji ovu osovinu od kvačila usporava da bi dobio snagu za točak. I unutra znači postoje zupčanici. Čije su zupčanici? Oni moraju biti u ulju. Znači unutra ima ulje koje služi za podmazivanje. E sad, to ulje s vremena na vreme treba, ako curi malo ili nešto, trebalo bi prekontrolisati. Prekontrolisati ili promenuti. E sad, mi nećemo menjati ovaj put, ali možemo prekontrolisati da vidimo koliko ima ulja. E sad, da vidiš kako se kontroliše. Prvo odvrneš ovaj čep. Evo vidiš, ide rukom, odlično. I koliko treba ulja da bude u menjaču. Ulje se sipa dok god ne izlazi ovde na ovu rupu. Ali moraš sipat kroz rupu. Jasno. Malo jeste nezgodno, ali usućemo ulje dok god ne bude curilo ovde, znači da je to dobro. E sad, kako ulje ide? Imaš različitih gustina ulja. Znaš. Primer najređe je koje se koristi za kočnice. A onda postoji neko za motor i označava se primer sa V, duplo V. V 40, 30, 30 je ređe, 40 je gušće. Što je veći broj, to je ulje gušće. Ima logike. Ovde ide 90. Znači 80 ili 90. U sve menjače i u autu ide to gusto ulje V80-90, tako, otprilike. E, mi imamo to ulje 90, tako da ćemo usuti sada ulje u ovaj menjač. Hajde da vidimo i na koji način. Evo, treba ti levak, ovako s jednim crevom, da možeš da gurneš unutra i sipneš ulja. E sad, evo, nemoj mnogo. Dobro, viš koliko je gusto? Da. Vidi, još nije došlo ni do celi. Evo, vidi, ide polako. Malo je hladno, pa je ono i gušće. Znači, gde je malo toplije, ono bi bilo ređe. Ali evo, polako. Odlazi. I jako polako. Nema veze, ajde još malo sipni. Još. Dobro, ti podliva. E, dobro. I znači, sipaš dok ne počne ovde da izlazi ulje napolje. Uglavnom ne može da stane više od možda 2 decilitra kad je skroz prazno. Inače, kad hoćeš da promeniš ulje, onda imaš ovaj šaraf na dnu, odvrneš, tu iscuri ulje, staviš neku posudu i dobro ostaviš da se ocedi. Možeš čak unutra malo naprskati onog brake cleanera, znaš, pa da on razredi ulje i da to lakše izađe sve napolje. I kad izađe, onda ovaj, zavrneš i naspeš unutra. Postoji sigurno za svaki motor specifikacija koliko ulja ide, čak možda negde i piše, ali mislim da jedno 2 decilitra da ne može više da stane. Ali evo, da ću malo i okrenuti možda. Jako sporo ide, pogledaj, još nije ovaj iscurilo iz levka. Kao da je to vatmasto pitanje, ali ide polako, evo. Verovatno, baš i gusto. Nisi ovaj možda. Ovako ćemo, op. Pa ćemo ga ima.
vidi se kako ide polako, polako. Baš je hladno, možda da sam zagreo ulje u sobi ili nešto, išlo bi lakše, ali nije bitno. Jedno što treba malo više vremena. Evo ga, taman, taman koliko treba. Evo viš sad već izlazi ulje napolje. Da. Ajde, spremi se za dvorni čep. Može. Samo ravno, samo ravno. Ako ne ide ravno, da, otvori. Ajde, vratiš. Moraš lijepo ravno i onda ide lagano. E, moram da osjetim. Jer ako ne krene ukrivo, pokvari nalo. I tako stegneš koliko možeš. Malo obrišeš ovako od ulja. To bude fino čisto. I automatski će ti motor tiše raditi jer se neće čuti taj reduktor, a i sačuvat ćeš duže zupčanike. I eto ga, vidjeli ste kako treba proveriti ulje, kako promenuti, dosuvati ulje na reduktoru, gde se ispušta, gde se sipa, kakvo ulje se sipa. I nadam se da ste eto nešto naučili, kao što je Jelena naučila. Od sada kad bude menjao ulje, nema ko drugi, Jelena će da menja ulje. Sam. Ništa, pozdrav ljudi. Ćao, do sljedećeg videa, veliki pozdrav za sve. Ćao.